I onda kao jedna kaže, ja ću da sviram violinu, imam ja svoju muziku, tako da je. I dođe njen trenutak i onda ona krenula se raspa, koja krenula se raspa, koja nama zvoni na kraju, dok je ona izvukla samo violinu. Dobro, šalim se, znam da to vam neće se desiti. E, dobro. Dakle, eto, hoću da otvorim ovu divnu izložbu. Tu nam je Mira Davidović, tu su divne slike. Hoću da vam kažem, još jednom da vas podsjetim, da je Naiva jedan divan pravac u slikarstvu i da smo mi eto tako krenuli, inspirisani pre svega slikama Zorana Đelkovića Keca, koji je slikar Naive iz Mrzenice, znači iz našeg kraja, i možete da vidite neke od njegovih slika ovde iza ovog stakla. Kad smo videli to čudo od njegovih slika, ja sam pomislila da ovaj bezlični prostor sterilnih objekata, da kažem, prozora i vrata, može da postane jedna soba za umetnost. I stvarno, kada smo stavili slike, to je zaista postala soba za umetnost i ona i traje i živi. Mnogo puta je menjala svoj oblik i svoju dušu, kako su se menjale slike u njoj, kako su se menjali umetnici. Sada ima jednu posebno ljubičastu dušu, neke divne nijanse, sve nijanse plave, divne, bogate nijanse narandžaste koje podsjećaju na tople letnje dane, koje vas vode direktno na obale neke reke gde onako mirno lenčarite, uživate u životu, umete da uživate u dokolici u svom slobodnom vremenu. Dakle, te neke ljubičaste nijanse na snegu, koje vas odmah podsjete na detinjstvo, na verovatno neku šećernu vunu, na klizanje, grudvanje, na miris snega. Dakle, to su slike Mileta Davidovića na platnu, na staklu veoma mali broj umetnika stvara i te slike na staklu predstavljaju zaista jedan visok domet njegove tehnike, njegove umešnosti, nečeg što je on godinama i godinama izgrađivao, a moći ćete da vidite i na slici koja je potpuno iza vas na štafelaju, ona je napravljena na, čini mi se, troslojnom, na tri sloja stakla i posebno je to, naravno, zahtevno i komplikovano, ali kažem vam da na kraju krajeva i posle sveg tog divljenja tehnici imate pre svega osjećaj zadovoljstva, lepote, lepotine i optimizma kada gledate ove slike i onda više ne mislite ni na tehniku, ni na bilo šta drugo, nego uživate. Inače, pošto kažem vam, ja nisam teoretičar umetnosti, ali jesam, mislim, likovne, ali pošto sam se bavim malo književnošću, ja volim da pričam priče. I ja ću sad vam samo ispričam par priča, kratke, to duše. Jedna priča je o mladiću koji je tražio svoj put, slikao, slikao raznorazne slike, prodavao ih i na ulici, znao je da će postati neko bitan, znao je da će uspjeti, ali nije znao kako će to biti, kako će da naslika te važne slike. Pa je čak i u tom nekom vremenu napisao jednu knjigu kako se snaći i preživeti u inostranstvu. A onda se snašao i preživeo u našoj zemlji i zaista našao svoju čarobnu kombinaciju ovih boja. To je već nemoguće otkriti tu magiju. Zašto te ljubičaste i čudesne slike privlače ljude širom celog sveta? Zašto taj čovjek uspeva da proputuje tolike evropske zemlje, druge kontinente, Japan? Zašto svi ti ljudi dolaze da kupuju slike? Zašto ima i, ne znam, Carreras i, ne znam, Putin i tako dalje? Dakle, eto, to je ta priča. Druga priča je, naravno, moja priča, priča moje male hrabrosti i prijateljstva, pošto, zahvaljujući mojim drugaricama, uopšte sam na Facebooku i pronašla Mileta i imala hrabrosti da ga pozovem da dođe ovde. Posle Grand Palais u Parizu, gde je izlagao, došao u ovu našu Trepti galeriju i, naravno, odmah je učinio veliku galeriju. Dakle, to je druga priča. A sada se nadam da ćemo nastaviti još puno priča posle ovaj Mile ćemo se malo predstaviti uz čašicu vina koje nam je Mile doneo, zove se kišno vino, tako, pošto je nastalo prošle godine kad je bila baš velika kiša. Znači, čovjek i kad je kiša i kad je sunce može da nađe nešto lepo i korisno, tako da ne treba da brine. E, evo sad predajem stvarno reč.
Ja neću ovako da pričam. Ja uvijek kažem da moje slike govore više od mene, tako da vas pozivam sve da ih pogledate pažljivo i hvala vam svima što ste došli. Pošto imali smo još jednu priliku kad smo mi žene nastupale, predstavili smo zbirku pesama jedne naše koleginice i jedan čovjek koji je divan, jedan ilustrator, Goran Ćeličanin, on je došao, seo na pozornicu i verujte mi, on nije ništa rekao. Jer njemu nismo dali reč i on se nije javio, znači niko nije čuo njegov glas. Ja sam njemu dala reč, čuli smo njegov glas u redu. A sada ćemo da čujemo i muziku. E, upravo da se nadovežem, nekad su reči suvišne, pa da ovako lijepi slika i ovako lijepe harmonije boja. I prva kompozicija koju ću izvesti moje drage učenice iz škole Jovan Popović je upravo pjesma bez reči, zove se Mačji kanon. Znači na neutralnom slovu, jer samo se sluša harmonija i melodija. A druga kompozicija će biti na violini, Ivana će osvirati jednu divnu tarantelu. Pa da li da se pažimo? Ne moraš, ne. Izgubi intonaciju. La, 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 tri, i. La, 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 la. Thank you.